Ne, uživao sam u vašem ovom iskazu, vidim da predajete neke od društvenih predmeta, ako ne i književnost. I svako govori iz onog ugla koji je kao fah idiot opremljen svojim obrazovanjem. Ja sam politikolog i ja ću u ovoj materiji koje je koleginica govorila, tako da se meni nije uzimala reč, govoriti iz ugla politikologije, odnosno iz ugla teorije konflikata, interesa i moći. Ja sam došao ovde da samo zbog nekoliko stvari, prvo i osnovno da vas zamolim, znajući da će ovde biti predstavnici, na moje drage koleginice i kolege koje predstavljaju druge sindikate u prosveti, da se uzmemo u pamet i da počnemo da radimo na ozbiljnoj dugoročnoj strategiji poboljšanja položaja zaposlenih u obrazovanju i reformi obrazovanja istovremeno, jer ovo o čemu je koleginica govorila i što su prolazni efekti svakogodišnjih protesta, očito govori da nam treba jedna duboka radikalna strategija u kojoj moramo pre svega da računamo na sebe, a mnogo manje na ono što smatramo svojim prirodnim saveznicima, organizacijama civilnog društva, uključujući novinare. Ja ne vidim nešto novinara, ali pošto ih mi obrazujemo na fakultetu, i to je stvar autokritike, ja mogu da kažem da nikad nije bilo neobrazovanijih i nepismenijih ljudi u informisanju koliko ih je sada. Ili ih je možda bilo tek krajem 90. godina u prethodnom režimu. Otprilike svako ko umisli, ima neke veze, može da piše o čemu god hoće, glumeći sveznadera, uz sve ređe izuzetke koje čine čast profesije. Znači, moramo se okrenuti sebi. Dva, moramo shvatiti šta je politika i pozicija politike i mog nešto mlađih nekoliko godina kolege Žarka Obradovića. Politika ima poziciju da napravi mogući kompromis, da održi se na vlasti 2, 3 ili 4 godine i vodi računa o kratkoročnim interesima i računa samo one grupe koje su uticajna izborna klijentela ili imaju neku snagu ili podršku, uključuju međunarodnu podršku. Moje nagradno pitanje je kad bi došlo do reforme ovih donetih odluka o izboru i reizboru sudija da nije bila pritiska evropskih institucija. Šta je onda sledi kao zaključak iz ove priče? Znači, ako je nešto problem promene karaktera i kapaciteta obrazovanja, vi kažete da će se efekti toga videti za 10 ili 15 godina, odnosno za one koji trenutno nemaju biračko pravo, oni će reći šta me briga, meni je važno ono što mi donosi glasove u ovom trenutku. I daću nekakva obećanja koja će se kratkoročno biti relativno minimalno finansijski zahvaćena, a odnosit će se na neke sledeće vlade. Šta je treće o čemu bih voleo da govorim? Da je to onda, kad radite strategiju, onda je to čvrsta pregovaračka pozicija koju vi možete ozbiljno da računate kad god razmišljate da se uživite, odnosno da ste empatični, uživite se u poziciji druge strane i da sad, recimo, ova moja strana ovde glumi đavolove advokate ili poslodavce, odnosno državu. Šta bi ona pristala ili ne bi pristala? Ili šta bi bili njeni potezi? Potezi su kad tražite povećanje plata, a ja vam kažem da vas imam malo više i da to može da dođe za racionalizaciju i otpuštanje. I na to se treba pripremiti. I na to da će se onda pustiti priča o korupciji i obrazovanju. I na to da će se onda govoriti o tome da prosvetni radnici nisu baš spremni da se akredituje njihovo znanje i da se onda stalno usavršava, odnosno da nisu zainteresovani sem za plate i za modernizaciju nastave, jer se naša nastava, ja i ovako podmaklim godinama kao ponavljač u braku, imam dete koji je u 6. razredu osnovne škole i vidim šta ona bubeta, šta mora da radi, kao da je građevinski preduzimač iz onog tehničkog obrazovanja. Toliko znanja o različitim vrstama opeka. Znači, uči se stvaranje socijalne inteligencije, umeće reagovanja na situacijama, metodologija, a ne bubači se toliko činjenice. I mi u tome moramo isto tako da učestvujemo ukoliko hoćemo podršku svojih đaka, jer moji su malo veće, oni su već punoletni, naravno, i to je lakše mnogo, i njihovih roditelja, pa onda i javnosti. Znači, neki standardi, jer mi smo jedina profesija u kojoj se kao u vojsci traži da na nekoliko godina morate da napredujete ili da date dokaze da ste išli na neke edukacije i obrazovanje. Srbija nije zemlja koja ima razliven morski arhipelag i bušetine nafte, jedina komparativna prednost je
obrazovana radna snaga i cinična politička ekonomija kaže da pozicija zemlje zavisi od toga na kom ćemo nivou profesionalne obuke, petogodišnje, osmogodišnje ili dvadesetogodišnje, imati radnu snagu i kako ćemo je na kom nivou uključiti u međunarodnu podelu rada. Ili ćemo mi ovde biti izvođači lom poslova, ili ćemo u nekim segmentima podrazumevati za nečije investicije obrazovanu i relativno skupu radnu snagu. Nema ničeg važnijeg u politici, neka vas drugi ljudi ne lažu. To je ono što će rešiti problem Srbije. U tom kontekstu, dobro kvalitetno obrazovanje, dobro nagrađeni, zadovoljni i radoznali prosvetni radnici su nešto što je nenadoknadivo i bezobrazno treba tražiti da se u jednom roku i dinamici koja je izvodljiva i kojemu i možemo doživjeti traži radikalno povećanje položaja. Poboljšanje položaja u sve ove prethodne garancije. Jer obrazovanje nije resurs kao neki drugi. On se ne može tretirati da je malo da štrpnemo od socijalne politike, od jednokratne pomoći, ubacimo u penzije ili obrazovanje je nešto sasvim drugo, ono je razvojni resurs. To su takozvane lake ekonomije ili ekonomije znanja. Da obrazovanje nije tražen resurs. Kad bi se otvarali ovoliki privatni fakulteti? I koji su splativi? Nikoga nije ugasio. A država, odnosno, dragi kolega Žarko Obradović, trenutni i ovi ostali, ne mogu sad da glume ove nevinašca i da se povlači iz te priče. Država ne treba da odlučuje o svakom detalju, ali je regulatorni okvir u kome se korisnici usluga, kako se to nekad govorilo u vreme socijalizma, ja sam dete socijalizma, vidi se po boji mojih preostale kose, treba da da regulatorni okvir u koji se uključuju i oni koji nude usluge, znači mi kao profesija i naši sindikati, ali i učenici, svi zainteresovani, uključujući privredu. Ukoliko nas bude bio glas da ne reformišemo obrazovanje i da obrazovanje koje odsteknu naši učenici i studenti ne vodi ka zapošljavanju, mi nećemo dobiti nikakvu podršku. Očekujte da ćemo sve gore i gore živeti i da nas biti sve manje i manje. Ali ako napravimo radikalnu strategiju, pokažemo da nudimo nešto čime se može raditi, dobijemo podršku dela poslodavaca ove preostale realne ekonomije i budemo imali ovu vrstu otvorenosti za ove ispunjavanje kriterijuma, onda zaista treba da tražimo nešto što je jako pristojno. Prosvetna radnica koja ulazi svaki dan, bilo to pomoćna ili to bila nastavnica ili profesorka koja je problem da svaki dan promeni garderobu, ja ću govoriti na kraju o banalnostima, nego uvek je viđao istom kostimu dok je neko neskretne pažnje promeni nešto, već i okolni psi oko osnovne škole ili srednje škole te poznaju u tome, nije neko ko će ući autoritet. Ta potreba da oni koji nas nauku podržavaju cinično se odnose prema nama, pogotovo sada kada su plate u prosveti kako tako bile skromne u odnosu na realnu ekonomiju postale pristojne. Mi smo se nekad stideli svoj plate na univerzitetu, sad to je Tomino iskustvo, kad daješ izjave za štampu moraš i da kriješ koliko zarađuješ i to izgleda mnogo. Ne, 60.000. Ne, kad kažeš onda je i to mnogo. Prema tome da nađemo tu i završavam, pošto znam šta je 10 minuta, a već je to prošlo, otprilike, porukom kolegi Kalogama sa svoje leve strane. Ljudi, konflikt složen traži ozbiljnu strategiju. Strategija jeste da se neki put igramo po dogovoru i dobrog policajca i lošeg policajca i sindikata koji nekako daje znake da se s njim nešto može dogovoriti više, ali ko to radi da prenese neku informaciju i dodatnu ponudu ostalima. Ta logika sindikata, posebno u prosveti moram da kažem, da se zajedno nešto kao radi u štrajku, ali više da bi se poentiralo u odnosu na one druge, vremenom izlaska iz priče i sabotiranjem onih drugih, to je nešto što je ravno pucanje u nogu. I to neće dati nikakve rezultate. Mislim, ovo su neke od poruka, ne mislim da sam vam rekao ništa što ne znate, ali mislim da je krajnje vreme da počnemo da razmišljamo šta će sa obrazovanjem biti sa 10 godina i da u tom smislu počnemo da radimo, jer će na svaka vlada, odnosno koalicioni ministar, a ministarstvo obrazovanja nije naročito cenjeno ministarstvo. To je, znate, ono, pripremamo tomu za ministra obrazovanja, uđemo u koalicijone dogovore, onda nam kažu, pa ne možemo, drugi partner po snazi upravo to traži, kažemo, Tomo, sorry, mi nemamo ministra obrazovanja koji su prethodno to učili u parlamentarnim klupima i došli potpuno pripremljeni. Svaka naša vlada uči prvi 6 mjeseci ili godinu dana, a kad pregovarate sa resornim ministrom obrazovanja, odmah morate da kažete, je li on umeđu vremena se čuo sa ministrom ili ministarkom ekonomije, da vas ne bi razvlačili, ima para, nema para. I to smo
valjda naučili. I mi konačno možda moramo da ove štrajkove svoje kao case study predajemo na sindikalnim školama i da se nešto učimo na prethodnim iskustvama. Ovako se ponašamo kao da smo prvi koji su